se ubijaju. Ajde, dance je bolje. Je tako? A? Nije bolje da se dance. Nemoj da laži, sad si me učitarao. Mrzim te. Ovo je svaka mu čast, kako bi ja mogu sada drugo sad mu ja kažem a ti očaviš evo, ne mogu da se... Oteraj ga. Evo ga, ovo je najbolji. Ovo je i onaj. Bravo! Sei un vetto? Uvete. 6 minuta, 6 minuta. Ovo idem ja na YouTube, ovo bacio.